Ivan Stojnov, Telekom Srbija. Ja radim za službu za billing. Došao sam ovde prvi put i eto, lepo ide. Dobro. Ivane, da li možete da kažeš da li si imao prilike da postiš neka konkretna predavanja? Šta je možda tebi bila neka najzanimljivija tema koju si imao prilike da čuješ na gostima? Da, ja sam očekivao ovde jednu temu koja mi je stvarno bila draga. To je cloud computing. Dosta ovako suvoparna materija, ali za onoga ko se za to interesuje, veoma dobra stvar. Isto tako SharePoint 2013. To je super stvar. Ljudi mogu veoma dobro da prođu sa time ako to nauče sad na vreme, mogu da se prave lepe aplikacije, kako za velike firme, za korporativne akaunte, tako i za manje ili privatne firme i tako. Da li si mu prilike malo dostiš atmosferu, kako ti se sve to čini, ekspo deo, predavanja, druženje? Odlično, stvarno odlično, kao da se stara Jugoslavija opet naša, dolaze predavači iz celog regiona i stvarno mi je drago zbog toga i tako.